Mediji su moćno sredstvo upravljanja u svim segmentima naših života. Mediji se razvijaju veoma brzo, tako da deca bivaju podložna već u prvim godinama svog života, a na dalji uticaj medija na decu postaje sve veći. Sve manje mladih koji slobodno vreme provode napolju sa svojim društvom, a sve je više onih koji sate provode na internetu u takozvanom virtuelnom svetu i uz TV programe čiji sadržaji nisu prilagođeni njihovoj dobi života. Mladima se danas nudi lepeza sadržaja, mahom reality programi čiji su akteri obrazac za njihovo ponašanje. Nažalost, to je slika današnjice. A mi smo upitali građane Šida šta oni misle, kolika je odgovornost medija za odsustvo morala kod mladih. Mediji rade sve kao što su sad kad su bili ratovi. Ako nemaju interesantno nešto, oni će snimiti u nekom drugom kraju i reći da se tu dogodilo. Mediji, pogledajte sada, bio je Putin u Srbiji, je bio. Veći je publicitet dobila Karleuša nego Putin, maltene. To su apsurdi medija. Apsurd apsurda. Svaki reality show neumerno to sve radi, jednostavno bez ukusa ikakvog. Nema nikakvog ukusa tu. To ako hoće da gledaju, isto kao mediji, recimo projektuju nešto što nije dobro. Sad je važnije šta je Jelena Karleuša rekla i s kim je bila, nego sve ono koje nešto pametno napravio. Recimo, šta ja znam, došao tamo sa zlatnom medaljom sa neke olimpijade ili ne znam, bilo šta. Ne, sad je važnije šta je Jelena Karleuša. I onda sad ne sme se objaviti to njezino što ona slikala se tamo naga, primjer radi. Je to njezina stvar? Jeste. Pa je se ona slikala? Jeste. Pa to njezino dete gleda? Pa gleda njezino dete, logično je. Pa šta, je se ona slikala? Nju niko nije naterao na to. Prema tome, to je devijacija, totalna devijacija. Pa što televizija, valjda je sve to kak treba. Jel dobro kaže? Šta mislite, kolika je odgovornost medija kada je u pitanju odsustvo morala kod mladih danas? Pa dosta. Najviše utiče. Kućno vaspitanje je ostalo negdje sa strane, oni se sada rade, obaveštavaju se, informiši su sve. I onda zavisi kako je medij. Da li je žuta štampa, da li je nešto, ali makom svi idu nekom linijom radi tiraža. Da li mislite da ono što se plasira na televiziji ima baš dosta značaja na omladinu, na njihovo ponašanje danas? Ove mreže. Omladina danas jako retko gleda televiziju. Oni se informišu na sasvim nove načine i onda kako im šta servirate, to oni uzimaju i to se širi. Ne znam, to je teško pitanje. Ja mislim da jesu. Zbog čega? Zbog nemaštine i zbog nema posla, nema ništa. U doba savremene tehnologije svet se uveliko menja i mediji postaju životna nužnost. Novi naraštaji rastu uporedo sa njima i njihovim sadržajima, a time se menja i značenje medija u životima ljudi, a ponajviše odražava se na omladinu. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.